ako imate problema sa kožom, ako imate problema sa flekama i sa bubuljicama ili sa aknama, pubertetskim aknama ili staračkim pegama po licu ili fleke od sunca, najpre i najbrže možete da uklonite limunom. Evo ovako, znači isecite limun na pola, uzmete, u ruku stavite kašicu šećera, iscedite limun, i samo ovako blago izmasirajte vaše lice i skroz sa šećerom, znači i limunom, ovako izmasirajte i ostavite da stoji 10 minuta. Vi znate da je limun pun vitamina i to je jedan eliksir za kožu, tako da na ovaj način, ako ovo ponavljate jedno 10 dana, vaše lice će biti sveže i nećete imati fleke, oslobodit ćete se, znači, akni, pubertetskih akni, staračkih pega i fleka od sunca. Eto, to je moj savjet, ja to redovno radim i zaista imam lepu kožu. Preporučujem svima, probajte. Znači, limun je super, isušuje kožu koja je masna.